I pozdrav ponovo, to jest pozdrav. Novi meč Juventusa. Ovog puta protivnik je Monako. Da li će crno-bela družina uspeti i u ovom meču? Saznaćemo za 90 minuta. Što će reći za sat i pol? Ajde da vidimo. Šta će biti? Polećemo. I krenuli su sa centra. Danilo predvodi. Napadali. Ništa od toga. Nemoj, nisam hteo. Već kazna. Ovo je čist promašaj. Memfise. Ništa, ajmo dalje. Evo ga, Kostolomac do Memfisa, ali Memfis ne stiže. Tu je i... Memphis je ipak dokazao šta ume. Argentinski trapez, to je tevez. Fino ga je pronašao i glavica i gočić. Lep, nema šta. Moj gol. Slabo je to. Ajmo dalje. Diego. Inače, Xavi je pozajmljen Monaku. Igra za njihovu sezonu. Malo smo ga poslali u goste. Ajmo momci. Ne smeju tako da mrdaju. Ajmo. Ne. Taj rad. Moćno. Revanširao mu se za prvu asistenciju. Sad je American Pie, Memphis Depay trapezu uzvratio istom merom. Fino je to išlo. Ko po ledu ili snijegu. Klizi. Ajmo momci. So much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out. Surely they'll manage one or the other. Diego. He was right in front of goal and he probably should have scored, to be fair. Moglo je to i bolje. Taxidis. Ajmo. Drž ga bre.
Ajde, Schweiner. Neće, valjda. Neće. Valjda. Dobre. Jeffrey Kondopia. Aj sad, gazi, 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 gazi. Schweinsteiger. To. It's Schweinsteiger. Fuck. Moje Ana potrošila mnogo snage. Nije nešto spreman za ovaj meč. A ne, Bizet, to mora. To je taj. Ajde, smirimo. Malo da oduvaju. Ajmo. Schwein. I? Šta on to pokazuje? Da li Ana će biti to baby? Uskoro ili on to samo priželjkuje? Pitanje je sad. Ali Schwein pokazuje da ipak ima snage u njemu. Schweinsteiger. Možda ga naš selektor pozove u našoj reprezentaciji. Ako Ana bude nešto odradila. Ana voli Milova. Pa da, to je. Preciznost, kao kod servisa. Evo, on ljulja. Možda budu trojke. Ajmo dalje. Let's go. Juventus take a 3-goal lead and they are romping out of sight. Neće, ne može to stići, prejak je to pas. Ajmo Schwein. Trapez. Ja, nemoj, Nina. Ja, ne. Već imam žučka. Nemoj, crve. Sudija. Rano je. Gde ću sad? Diego Costa, the ball through. I blokada. Ajde momci bre, akcija. Bliži se kraj prvog poluvremena. Momci su pokazali znanje. Za sad. Ajde, pasiraj ga tamo. Dobre. Nije faul. Kako šut? Ovo mi jedan šut. Ajmo u drugo poluvreme da vidimo. Da će pasti još koji. Sinoj pletu ovdje na sredini. Aj sad. Ajde svinče malo. Onaj otpada i ništa. Sudija, pa to je faul. Mi ga, ajde, žuti. Njemu nema. Ovaj Perez. Ode kurioko.
30, koji bi tu mogao? Ajde, vidimo da li može da... Dobaci, on prebaci. Ja. Očaj. Uf, daleko je to. Ništa, aj dalje. Ne vidim. Ajmo, ajde, ajde. Ja, pardon. Ja. Ajmo, Jeffrey. I Jeffrey, solo action. Pogledajte semafor. Jeffrey je tu nešto muljao. I... Lepo. Lepo. Četvorka. Ajmo još jednom sa centra. Ajde, Pogbaš. Pokaži mi. Zašto si crn? Ne, nemoj sve solo. To mora da ide tečnije. Ajde, ovaj je brz, eno ga tamo. I jaj, trapez ponovo jaše travu. Akcija i snova. Dream Team. Fantastiš, kako bi rekao Švajn. Next. 5,9. Au. Boga mi. Monako i nije tako tvrdorah. Aj ja. Ovo je Rasulo u Monaku. Ovaj Memphis kad ubaci. Aj ja. Partizan! Igraju skoro kao Partizan. A da, nekada davno naravno, kad je Partizan bio prvak. Kad je to išlo kao po loju. Sad malo teže. Kad intervencija bre. Ne. Sunce. Umalo gol. Gde ću sad? Ajde, lagano. Memphis Depay. Alaba. Ne, prejak pas. Ja. To je stvor. Ajmo. Kostolomac, ništa toga. Xavi. Turvencija bre. O, loše. Brže to mora. Da vjernem samo substituciju. Ovaj izumire. Aj, ovaj. Ovo ćemo tu i ulazi ovaj da debituje. Ovi ostali su neraspoloženi za meč. Uuu, čist. Aj sad, gazi.
Ono ga maše ti onaj... Mahao je. Diš se, nemoj da šlajfuješ tu. Ne. Pa dodaj mu sam je. Prepunio ga. Nažalost, ovaj napad nije urodio plodom. Aj se. Dribbling. Kome? Rapez. Ušao u crveno. Na račun. Jao, za malo da... ga pokradim. Ali ovaj pas valja, ne valja ni ova. Ajde ljudi. To jest sudija, sviraj kraj. Dosta je bila. Bek je rešio sam i naravno izgubio je lopticu. Trapez i neće ga. Blokada. Aj sad je. I Memphis. Ne. Aj sad. I opet ništa. Tudi aj duvaj već jedno. Da, tako je. Još jedna pobjeda. Juventusa. Isto kad govori i... ne vredi više smo onako migrati, ovo su katastrofa. Morat ću biti jači protivnik da pokrežim. U Master Ligi, to jest kad dođe na red, onda snimamo to. Ništa, to je to. Man of the match, Depay. Do narednog gledanja i viđenja. Kako kanal kaže, vozdra! Pozdrav, Doug Jones i Ende.